Dobar dan, Darko, jeste li kako ste? Kako prošao nastup? E, ja sam, iskreno ti kažem, dva nastupa smo imali ovaj petak i subotu. Petak Mostar, subota Düsseldorf, evo. Gdje je bolja publika, kod nas ili tamo? Puno školko, što ja znam, moja publika je svuda ista. Kakav je bio let, vidim da je... E, ja sam prespavao cijelo, tako da ono, ja prespavam ovaj, uglavnom to. Pošto ti rani letuju ujutro, to me je neko što mi zovemo pekarski, ovaj, to me je neko baš neko... Nervira, ali moramo, tako je lakše. Sigramo ranije kući na za popodnevni ručak sa porodicom i to je to. Kako su ti poslovni planovi? Ej, pa ima mnogo toga, spremamo album već, mislim, album je trebao već da izađe odavno, ali nismo stigli zbog dosta posla koje smo zakazali, tako da ovo sad će biti, ja se nadam, negdje do kraja marta ceo album izbočen, da radimo na tome. Zaista smo u punom gasu, tako da vidjet ćemo. Ljubav, ljubav se ne odvaja od mene. Ne odvaja se od mene.